Tokom raspodele budžeta, Stefan Karić je najmanji budžet dodelio Filipu Caru, a onda obrazložio i zašto. Filip je na početku obrisao i suze. O tebi imam dobro mišljenje, kada smo ti i ja u pitanju. Zaberam ti to što si pomislio da mogu da ti uradim nešto na štetu. Ja nisam pristrasan. Želeo sam da ljudi čuju moje mišljenje, da ne budem statua. Svaki put ću komentarisati kako mislim, bez obzira ko je u pitanju. Žao mi je, Maje, žao mi je što si proživljavao ovo. Sam si kriv, video si šta se dešavalo Janjušu, tebi napolju. Znaš kakva je Maja, nikad se neće promeniti. Ona je želela da izađe odavde. Ovo je najbolje što je moglo da se desi. Otac će da joj pomogne, svesna je da nije dobro. Žao mi je što te vidim takvog. Jedina iskrena emocija tvoja koju smo videli je prema Dalili. Bila je fair i korektna prema tebi. Mi smo je kritikovali zbog ponašanja prema Dejanu. Da si bio ono što jesi od samog početka i dalje biste bili zajedno. Mada nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Nemoj ni zbog koga da se menjaš u životu. Toliko od mene. Ne zameram ti ništa, znam da ceniš i poštuješ Jovanu. Žao mi je što se na polju nismo videli. Govorio je Karić. Hvala ti, hteo bih da vam se izvinim što sam spavao do sad. Ne osjećam se dobro. Ne znam da li je to faza kao prošle godine. Tad nisam mogao da jedem. Sad mi je samo hrana i san u glavi. Ne mogu da se probudim. Vidjet ću da dođem sebi. Nadam se da će Maja neke stvari drugačije da radi. Sanjao sam je. Stalno mislim o njoj. Nadam se da je napolju radi neke stvari. Odgovorio je car. Komentarišite šta vi mislite na šta je car mislio. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!